Jedan veliki pozdrav sve gledalce sa kanala Balkanska oštrica. Danas smo u izuzetnoj prilici da razgovaramo sa liderom pokreta Dosta je bilo i narodnim poslanikom, gospodinom Sašom Radulovićem. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Vidimo juče da je i Svetska zdravstvena organizacija napokon priznala, kažemo priznala, po znacima navoda, da je reč o nekoj vrsti zavere. Kako možete prokomentarišete uopšte to njihovo priznanje da je sad odjednom Švedska u pravu, samo Lukašenka da nagrade i... Ma njega neće sigurno. Prvo da kažem jednu reč za taj termin teorija zavere. To je smišljeno od strane globalističkih medija da bi se diskreditovao bilo ko govori o činjenicama, govori o istini, pokreće teška pitanja oko kojih je potrebna diskusija. Možda sve te stvari o kojima razgovaramo i nisu skroz tačne, ali ono što termin teorija zavere pokušava da uradi je da diskredituje bilo kakav razgovor o tim temama. Samo se prilepi etiketa i posle toga ne možete ni da pričate. Ljudi kažu, ah, to je... I to je praktično metod koji koriste da diskredituju bilo kakav razgovor. Tako da, drugi način kako je diskredituju, recimo, nađu nekoga ko tvrdi da je zemlja ravna ploča i istovremeno tvrdi, recimo, da banke kontrolišu štampanje novca. I onda time što ste spojili te dve stvari u jednu, dobijate da ljudi to više ne slušaju. Što se tiče ovog koronavirusa, na samom početku krize, Svetska zdravstvena organizacija kojom izgleda upravljao, i još uvek upravlja, Kina, Bill Gates i cela ova globalistička ekipa, je predvidela desetine hiljada mrtvih od virusa. Napravili su neke modele, znači teoretska naklapanja, kako će to da zavlada celim čovečanstvom i to je onda iskorišćeno kao razlog da zatvorimo praktično sve države u kućni pritvor. To je urađeno. I sad ja mogu da razumem na samom početku krize, ljudi ne znaju, države ne znaju, vlasti ne znaju, pa je onda, znate, ono, u strahu su velike oči, pa hajde da uradimo nešto, da zaštitimo sve. Da se mi potrekali kao. Tako, jel, život je dragocen, jel, jedno možete da ga izgubite. Tako da taj deo je još i razumljiv. Međutim, već negde, tokom marta i krajem marta, već stvari su postale više nego očigledne. Počeli su da se pojavljuju ozbiljni lekari, ozbiljni stručnjaci, profesori, koji su počeli realno da govore o ovom virusu. I šta smo saznali među vremenu? Pa saznali smo prvo da je broj zaraženih između 10 i 100 puta veći nego što je otkriveno. Pazite, od 10 do 100 puta veći nego što je otkriveno. Ovo znači da vam je smrtnost, a ono, to je čime su plašili ljude, u Italiji, u Španiji. Daleko manje. 10 do 100 puta manje. Pazite, to su ogromni brojevi. Šta su zaključili? Pa zaključili su da za veliki broj ljudi, preko 90% ljudi, u nekim zemljama 99% ljudi, nema nikakve simptome od virusa. Znači, virus, telo se odbrani od njega, ljudi i ne znaju da su imali virus. Tako da otkrivamo samo onaj manji procenat koji u stvari ima neke reakcije. Većina i od njih, 90% od njih, ima blage simptome i samo taj 1% ima teže simptome. A to vam je praktično i sa svim drugim virusima prehlade i gripa. Ima ih preko 100, svake sezone prehlade i gripa. Kad dođe do starih i bolesnih ljudi, ljudi sa oslabljenim imunim sistemom, oni imaju probleme i opasnosti su da umru. Znači, to je ono što znamo. Znači, smrtnost je negde na 0,1% i otprilike to isto kao i ostali virusi prehlade i gripa. Sezonski grip. Da, sezonski grip. Ima i preko 100. I ovo govore lekari, ovo ne govorim ja, nisam ja seo i smislio, ja sam inženjer elektrotehnike, bavim se ekonomijom, nisam se bavio ovim. Ali da vam kažem, posao političara je da sluša struku, da ume da čuje šta ko kaže, da ume da proceni ko govori stvari koje su činjenice, a ko govori stvari koje nisu u interesu građana, nego štiti nečije tuđe interese. Naprimer, SZO finansira farmaceutska industrija. Veliki broj lekara finansira farmaceutska industrija. Pa nije valjda da verujete da je farmaceutskoj industriji u interesu zdravlje građana Srbije. U njihovom interesu je da prodaju lekove. To je jednostavno tako, treba da se probudimo na tom činjenicom. On je zavera, ovo je činjenica. Znači, treba da umete kao političar da procenite kome da verujete, da umete da odvojite
jeli, važno od nevažnog, da od drveća vidite šumu i da onda formulišete politiku koja štiti interese građana Srbije. Naravno, ako niste i vi deo kao političar plaćen od nekoga da zastupa neke tuđe interese, a ne interese naroda. I onda smo saznali da je praktično prosečna starost ljudi koji su umrli, kako kažu, od virusa, jer može biti i sa virusom i od virusa, jel? Da je prosečna starost 80 godina. A ljude konstantno plaše, evo ovaj je umro, imao je, ne znam, 35 godina. Znači, pa ne možete na jednom slučaju koji je neispitan, koliko god da je tragičan i meni je zaista žao svakoga ko je stradao, ali ne možete na osnovu toga zatvarati celu državu, zdravu državu u pritvor. I onda smo, prosečne godine starosti 80, a onda je izašao podatak, i to je ponovo objavila Svetska zdravstvena organizacija, polovina umrlih u Evropi. Pazite, polovina je umrla u staračkim domovima. Znači, dozvolili su da virus uđe u staračke domove, praktično u najranjiviju grupu stanovnika, i onda su dobili i veliku smrtnost. Polovina. To su desetine hiljada ljudi koji su umrli u staračkim domovima zbog neodgovornosti vlasti. Znači, oni su se bavili zatvaranjem celih nacija, zdravih nacija, na koje virus praktično utiče, u pritvor, a nisu radili glavnu stvar, a to je da zaštite stare i bolesne u staračkim domovima. Druga stvar, dozvolili su da se zarazi medicinsko osoblje, nepažnjom, neodgovornošću. Ovi epidemiolozi, oni nisu doktori. Oni se bave tim epidemiološkim istraživanjima, to nisu virusolozi, to nisu ljudi koji se zaista bave sa bolešću. Oni blage veze, nemaju šta pričaju. Interesantno je, svaki od njih ima neke dotacije Svetske zdravstvene organizacije, farmaceutskih kuća i tako dalje. I onda u Srbiji četvrtina onih koji su umrli od zvanično prijavljenih, i to je važno kazati, zvanična statistika, četvrtina je umrlo na jednom mestu, gerontološkom centru u Nišu. Četvrtina svih preminulih u Srbiji u jednom staračkom domu. Pa kad prebrojite sve, dolazite praktično do toga da su bez ikakve potrebe, ludačkim merama, zatvorili zdravu naciju u kućni pritvor, i da su sa druge strane dozvolili da virus uđe u bolnice, među medicinsko osoblje. U jednom trenutku od svih zaraženih 12% je bilo medicinsko osoblje u Srbiji. A onda time ulazite i u bolnice i tu raste smrtnost. I kad gledate malo ove krizne štabove, oni kriju činjenice kao zmija noge. Pogledajte o čemu pričaju. To su isključivo političke poruke. A šta bi trebali da kažu? Pa da nam kažu gde su se ljudi zarazili, da bi drugi ljudi znali da izbjegnu tu situaciju, da znamo koliko je u staračkim domovima, koliko u bolnicama, da bi mogli nekako da to stavimo neki kontekst, da bi razumeli šta se dešava. Umesto toga, imali smo jednu opštu pandemiju histerije i straha, koju su gurali prvo SZO, nakon SZO to je gurali su svi svetski mediji, svi globalni mediji, to se presulo na Srbiju, sasvim je svejedno. Znači, ovo su radili i RTS, i Pink, i Informer, i N1, i danas svi mediji, od Blicu da ne govorim. Masovna histerija se širila, da? Znači, masovna histerija. Činjenica nam govori potpuno suprotno. I onda ima jedna zemlja koja im je srušila Sneška. Odnosno, imaju dve zemlje. A međutim, Švedska je važnija, zato što je u Švedskoj došlo do velikog širenja virusa, znači oni polako stiču imunitet, kolektivni imunitet, jel? I nisu praktično ništa radili. I mislim da je Švedska napravila jednu grešku. A ta greška, i oni je sad priznaju, i oni nisu zaštitili staračke domove. Tako da je veliki deo smrtnosti u Švedskoj u stvari posledica toga. Švedska niti je zatvorila škole, niti obdaništa, niti je... Znači, samo su držali mera odstojanja. Pa znate šta, držanje mera odstojanja, kad je sezona prehlada i gripa, pa niko ne želi da se... Nema veze koji je virus, jel? Svak pazi sebe. Meni ne treba država da me zatvara u kućni pritvor da bi ja sebe pazio od virusa. Mislim, to je suludo. A da ne govorim o maltretiranju penzionera, znači uništenju njihovog dostojanstva. Zaista, vi ste dostojanstven čovek ceo svoj životni vek i došli ste do toga da vas neka budala zatvori u kućni pritvor da ne možete da izlazite napolje. Može u 3 ujutru. U 3 ujutru. Pa znate šta, to je iživljavanje nad ljudima. Ali očigledno to je iživljavanje ono što je hteo
predsednik SNS-a, jer time onda stokholmski sindrom je ili poznata stvar gde se žrtva identifikuje sa dželatom i to je upravo ono što on radi, to je demonstracija moći i maltretiranje građana. Ima jedna čuvena izreka Benjamina Franklina koji kaže ljudi koji su spremni da zarad privremene, često i lažne sigurnosti, žrtvuju svoje osnovne slobode, ne zaslužuju ni sigurnost, ni slobodu. Ljudi se mogu zaštititi od virusa bez kršenja ljudskih prava, bez ugrožavanja sloboda, bez histerije. Ljudi su racionalni svuda u svetu. Naš narod nije lošiji od drugih naroda. Naš narod je kao i svi drugi narodi, samo naš narod konstantno sluđuju što preko medija, što vlast, na sve moguće načine i prave od nas, kao da hoće da od svih naprave paranojke i... Degradacija naroda potpuno, stalno se priča, te smo lenji, te nismo poslužni, nismo skromni i sve. Ono što mi je tragično u svemu ovome, 15. marta je prekršen Ustav, 15. marta je suspendovana Narodna skupština i 15. marta je izvršen državni udar. Ja ne koristim ovu reč državni udar tek tako, zato što bombastično zvuči, nego u pravnoj teoriji, kada jedan čovek suspenduje skupštinu i na sebe preuzme njene nadležnosti, to se u teoriji zove državni udar. On je izvršen 15. marta. Poslanici DJB su to kazali 15. marta. Da je izvršen državni udar, da moramo da se hitno vratimo u okvire skupštine. O tome smo govorili svaki dan. 44 dana, dok nije zakazana Narodna skupština, 44 dana, kompletna opozicija, svi Đilasi, Jeremići, Boško Obradović, Lutovci, kompletna opozicija je ćutala. Svi mediji su ćutali 44 dana, sve do jednog. Znači, ne Pink, Informer, N1, Danas, Blic, Vreme, Nedeljnik, svi su ćutali. Svi mas mediji, da. Prema tome, po Ustavu imate član 106 stav 4, koji kaže proglašenjem vanrednog ili ratnog stanja Skupština zaseda bez poziva. To znači, kad se proglasi ratno i vanredno stanje, dolaziš u Skupštinu. Nikoga u Skupštini nije bilo, osim poslanika DJB. Nakon toga nam se pridružilo još pet poslanika, među njima je i Srđan Nogo i Vukadinović, tako da smo imali osam poslanika koji su... Sve ukupno koji su se probunili. Tako je. I oni su jedini, Miladin Ševarlić, oni su jedini praktično branili ustavnost. Poslanici koji nisu bili u Skupštini nakon proglašenja vanrednog stanja, koji su ignorisali zakletvu, više nikada ne zaslužuju da budu narodni poslanici i da ikoga zastupaju. Ono što je možda dobro iz svega ovoga za građane Srbije, maske su pale. Odnosno, tim ćutanjem i medija i opozicije, oni su u stvari pomogli SNS-u da bez ikakvih problema, mimo Ustava, maltretira naciju 44 dana. Jasno. S kog razloga je Svetska zdravstvena organizacija sad u ovom trenutku priznala tu grešku? Zašto su dva meseca ćutali da bi sad odjednom kao pa on je u pravu? Šta je to promenilo? Da vam kažem, šefa Svetske zdravstvene organizacije je odabrala Kina. Ljudi to verovatno ne znaju. Laboratorija u Wuhanu i ceo taj rad je u saradnji između Kine i Bill Gatesa i cele te bulumente. To je kineska globalistička struja. Tako je, da. Pa nema druge, tamo ima samo jedna struja. Ono što se dešava u Kini, društvo kako je Kina izgradila, i to je još jedna dobra stvar, Kina se bukvalno razotkrila u ovoj krizi, pokazuje, odnosno, društvo koje oni tamo grade, društvo potpune kontrole, društvo čipovanja ljudi, društvo kamera i prepoznavanja lica, tako da ne možeš nigde da mrdneš. Ono što vidite u naučno-fantastičnim filmovima, to Kina sprovodi. To mi je ideal društva globalističkih političara, to mi je ideal društva za kompletnu planetu. Prema tome, Kina se razotkrila s ovim što su radili. Međutim, ima jedan predsednik koji je izašao javno i ukinuo im finansiranje. Zove se Donald Trump. I da kažem, mene zaista ne interesuje kakve izjave daje Donald Trump. Da li je kazao da treba raditi ovo ili ono, da li razmišlja i ovome onome, ja gledam šta čovek radi. I mogu da vam kažem par stvari. Nijedan novi rat nije pokrenuo.
A da kažem, nemoguće je izaći iz već pokrenutih ratova. To je jedan proces. I koji mora postepeno se obavljati. Mora postepeno to se radi. Ali ni jedan novi rat nije pokrenuo. Bori se za suverenistički svet. Naravno, on ima svoje interese. Srbija njega ne interesuje. Mi smo mali. Nije on naš prijatelj. Svetske sile nemaju prijatelja. Ali ono što radi je u najdubljem interesu Srbije. Zbog toga je i važan. I u ovom slučaju raskrinkao je SZO, povukao im finansiranje. Uskočila je Kina. Znači, Trump ih je naterao na neki način da... Pa, uzeo im je 110 miliona evra koje dobijaju u dvogodišnjem budžetu. Oni dolaze od Sjedinjenih Američkih Država. I onda su oni promenili priču sad naprasno? Pa, ja mislim da se napravio pritisak, aha, da se polako otkriva farsa. Slušali smo Bill Gatesa, to imate razne ove naloge po Twitteru koji se smejavaju, kao Bill Gates, zavera, pa nema zavera, pogledajte čoveka šta priča. Znači, pogledajte njegove klipove. Ne moram ja da vam prepričavam šta je smislio. On u tim klipovima priča kako hoće da čipuje ljude, kako treba u pasoše da uđe ta... Smanjiti populaciju i sve ostalo. Smanjiti populaciju, to je dolazilo od ove koja je bila na čelu MMF-a. Oni se polako otkrivaju na razni način. A koliko je svijet, koliko je koordinisan njegova akcija sa Sorošem? Oni to zajedno nešto rade? Da vam kažem, mi možemo da pričamo ozbiljno samo o onome što nam, kako nam stvari izgledaju, ko šta kaže i da povezujemo stvari. Dokazi u ovim stvarima ne postoje, ali postoje neke ozbiljne indicije i ozbiljne ni problemi oko svega što radi. Malo je, u najmanju ruku čudno, da ne kažem nešto mnogo gore od toga, da vi u septembru imate ili oktobru, kad je bila, simulaciju koju plaća Bill Gates o pandemiji koronavirusa i da vam onda ispadne pandemija u januaru, a da on povrh te pandemije počne da priča kako će da gradi fabrike za vakcinu da bi vakcinisali 7,7 milijardi ljudi. Pa znate šta, negde u tom procesu, ta tri meseca, kada neko tako složi stvari, pa izgleda potpuno blesavo. Naravno, ja ne mogu da vam donesem dokaz za te dogovore, ali kad složite interese i kad razumete kako se stvari dešavaju, onda vidite da je u najmanju ruku čudno, ako ne dalje od toga. Jedan ključ za sve ljude koji posmatraju bilo koji problem je, pitanje je gde su pare. Ovo se odnosi i u Srbiji, na političku scenu, na sve što se dešava u Srbiji, isto tako i na globalnom nivou. Glavno pitanje vam je gde su pare. U ovom slučaju vidite ko se kako priprema za koronu. I sad, ono što se saznalo sada, da za 99% ljudi da imaju blage simptome ili nemaju nikakve simptome. Pa ko je to ludilo da vakcinišem 7,7 milijardi ljudi? I to prisilnom vakcinacijom da bi taj deo radio. I da kažem nešto o tim vakcinama. Ja nisam protiv vakcina. Vakcine su spašavale živote u različitim situacijama. Ali treba realno da gledamo na stvari. Ako me neko prisilno tera da uzimam vakcine Bill Gatesa, pa to neću nikad. A on prvi svoju decu nije vakcinisao. Pa šta je on radio ili nije radio, to je njegova stvar. Oko vakcina nama treba jedna ozbiljna, stručna diskusija u kojoj ne učestvuju oni koji plaćaju strane farmaceutske kompanije. Ovo je potrebno svuda u svetu i čini mi se da se to saznanje budi svuda u svijetu. Evo imate po Nemačkoj proteste protiv ovog kršenja. Čak i sukobe s policijom. Pa naravno, zato što je ovo potpuno nenormalno. I izgleda da sve vlade Evropske unije igraju praktično po istom diktatu, odnosno igraju po istim pravilima, kao da postoji koordinacija među njima. Da li ovo može biti paravan za neku migrantsku krizu? Jednom, s migranti više ne pominju uopšte, a znamo svi kako je to počelo i šta se pričalo. Prvo što se migranata tiče, od uvođenja vanrednog stanja do danas, negde oko 4000 migranata je vlast uvela u Srbiju i to znamo po informacijama koje je dobila Slobodna Evropa. Znači, narodni poslanici su tražili od MUP-a informacije o tome, MUP ćuti, a Slobodna Evropa je dobila informacije i radi se negde oko 4000 migranata. Ljudi, čak je i Vučić pritisnut pitanjem jednim rekao da je oko 8000, u stvari broj trenutno oko 9000, bilo ih je negde oko 5000 pre uvođenja vanrednog stanja. Gde je skandal u svemu tome? Našim građanima nisu dozvolili da se vrate u Srbiju. Imali ste zabranu povratka, pa su posle toga morali da to polako ublaže i sklone, zato što je bio veliki otpor ljudi. Našim građanima nisu dali da se vrate, a dovodili su migrante. Što se migrantske krize tiče, migranti su žrtve, to treba svi da shvatimo. Oni su pijuni koji su iskorišćeni
u tuđim interesima. Šta je interes? Interes je brisanje suverenih zemalja Evrope. Znači, interes je se napravi ta Evropska unija koja će pobrisati opet sve, plan globalista. Tako je. Pobrisati sve suverene zemlje, to je uništenje demokratije i to je taj njihov put ka nekoj svetskoj vladi koja će upravljati praktično sa svim i svi globalistički političari sarađuju sa tim. Recimo, interesantan podatak sam dobio i razgovarao sam sa ovim švedskim demokratama, oni su suverenisti u, u Švedskoj. Negde oko 80% svih političara u Švedskoj su prošli kroz neke Soroševe škole. Znači, oni su ušli duboko... Čak i suverenistički političari. Ne, ne, ne. Znači, rađa se nova ekipa. Evo, pogledajte, svi političari na srpskoj sceni dolaze iz 90-ih i školovani su od strane ljudi koji su praktično, kad se preuzelo posle 5. oktobra, to mi je ista matrica. Isti kalup, jasno. E sad, jedna stvar koja je važna da znamo. Slobodan Milošević je uništavao Srbiju 90-ih godina. To što je bio suverenista, to vam ne garantuje da će biti dobar za nas. Znači, pljačke su bile i za vreme crvene vlasti 90-ih, kao i za vreme žute vlasti, kao i za vreme crne vlasti. Srbija se pljačka 30 godina. I količina novca koju uzima svaka od njih je ogromna. Nijedna od njih nisu želeli da naprave državu koja funkcioniše u interesu građana, nijedna od njih. Svi su gledali kako svoju partokratiju da nahrane, kako da nahrane svoj partijski aparat, kako da unište nezavisne institucije sistema, kako mogu da vladaju onako kako to njima odgovara. Pa su skinuli, pošto globalistima on nije odgovarao jer imao neku drugu politiku i krao je za sebe, jel? Pa su skinuli njega, pa su doveli ove što zovemo žutim. Jel? Žuti su ukinuli bankarski sistem, sproveli pljačkašku privatizaciju, praktično razorili državu i napravili je potpuno zavisnom od globalističke globalista i velikih korporacija. Crni su samo nastavili to još brže, jače, bolje. I danas se nalazimo u situaciji da je Srbija i ceo Balkan su postali nemačka kolonija jeftine radne snage, iz koju našu decu vode u Nemačku da tamo rade, a ovde će nam naseljavati migrante da rade u fabrikama jeftine radne snage. Pazite, ovo nisam ja smislio. Imate na kanalu Dosta je bilo klip Aleksandra Vučića iz 2018. godine u kome on jasno kaže veliki broj naših ljudi napušta zemlju svake godine. To je oko 50.000. U narednih 20 godina on će polako će broj migranata koji ostaju u Srbiji rasti, pa će se 2028. godine izjednačiti sa brojem naših ljudi koji napuštaju zemlju. To vam je 50.000 godišnje. A onda će broj migranata koji se naseljavaju i ostaju u Srbiji biti veći od broja naših ljudi koji napuštaju zemlju. Matematika za 20 godina vam onda kaže da je to preko 1.000.000 migranata naseljenih u Srbiji, da je to oko 1.000.000 naših ljudi koji su napustili zemlju, a zbog negativnog nataliteta gubimo 1.000.000 ljudi, pa napravite matematiku šta Srbija treba da postane. Znači, mi smo u projektu postajanja kolonije jeftine radne snage za nemačku industriju. Vučić je nemački čovek u Srbiji. Sve političare na Balkanu kontroliše Berlin. U ime globalista Berlin je zadužen za ovaj... Čecija taj kartel balkanski? Kompletan Balkan je pod upravom Nemaca. I da vam ponovim, pratite gde su pare. Ko investira novac na Balkan i bit će vam sve jasno. Kažite mi, ko je prvi kupio mediji u Srbiji? Ko je kupio Blitz, na primjer? Nemci. Vac. Ko je kupio Politiku? Ko je kupio Novost? Da, to su sve Nemci. Televizije. Znači, prvo su ušli u medije, pošto sa medijima kontrolišete sve. Što se medija tiče, važno je kazati, Srbija nema medije. Mediji služi za informisanje građana, mi to nemamo. Govorimo im zvanično. Ali, izvinite, koliko je američka politika u odnosu na nemačku disproporcionalna? Ona se promenila dolaskom Trumpa na vlast. Znači, potpuno sad razumimo da zemlju se. Znači, veliki je sukob suverenista i globalista. Na strani suverenista su Ujedinjeno kraljevstvo, Sjedinjene Američke Države, u Italiji se očekuje Salvini, Orban igra istu takvu igru. A Nemačka je potpuno globalistička? Potpuno. Nema nikakvu struju suverenista. Na vlasti, pazite, u svakoj zemlji Zapada imate globaliste i suvereniste.
U poslednjih 50 godina globalisti su imali apsolutnu vlast u svim zemljama Zapada, pa smo onda mogli da kažemo, aha, zapadna politika je to, Zapad hoće to. Zapada više nema. U svakoj zemlji Zapada imate podjelu na globaliste i suvereniste i mi kad smo govorili Zapad hoće to, to je značilo globalisti hoće to. Jasno. Sad imamo u svakoj zemlji rast suverenista. U Nemačkoj imate AfD, alternativa za Nemačku. Njih zovu nacistima. Salvinija zovu fašistima. Poljake zovu isto tako. Počeli su i DJB da zovu fašistima. To izgleda badge kad govoriš da te prozivaju fašistima. U stvari, globalisti su fašisti. Oni pokušavaju da urade ono što je fašizam hteo da uradi, a to je da pobriše različitosti među ljudima, uništi demokratiju i napravi diktaturu. Znači, tu je fašizam. E sad, taj rast globalista se osjeća svuda u svetu. Recimo, AfD je protiv nezavisnosti Kosova. Ne znam da li ljudi to znaju. I jačaju Nemačku i to nam je partner. Jel? Pa u Švedskoj su švedske demokrate koje rastu. DJB je član evropske grupacije suverenističkih stranaka koja se bore za Evropu suverenih država. Da kažem, Srbija je Evropa. Ja ne dam nikome kontinent koji je moj. A da ne govorim o tome da stara Evropa potiče sa ovih prostora. Evropska civilizacija potiče od vinčanske kulture. To je prva kultura u Evropi. Ove haplogrupe i genetika koja je u poslednje vreme pokazuje migracije stanovništva, kaže da grupa koja je prva naselila Evropu je I grupa, i to su I1 i I2 grupa, i to je pre 40.000 godina su došle u Evropu. Dominantna haplogrupa vinčanske civilizacije je I2A. E, znate koja je moja haplogrupa? I2A. Dominantna haplogrupa svih nas na Balkanu je I2A. Što znači da smo svi na Balkanu. Najveća koncentracija grupe je Dinara. Što znači da smo svi mi na Balkanu u stvari isti rod. A to što nam je Nemačka u stvari, ako se vratimo recimo u 19. vek, oni su imali gomilu plemena koje su bila međusobno zaraćena. I onda ih je Bismarck, ta plemena koja govore, pazite, različitim jezikom su govorile. Imali su različite religije. On je uspeo da ih objedini pod jedan kišobran. Na različitim teritorijama, velika teritorija Nemačke, sve to pobrisao, napravio jednu nemačku naciju, jedno nemačko carstvo, ovom je 19. vek. Šta su Austro-Ugarska i Nemačka radile u isto vreme na Balkanu? Od svake teritorije, od svake religije, od svakog jezika su napravili naciju. Zavadili te nacije, ta plemena među sobom i napravili ovo što mi imamo danas. E ovo vam je kolonijalna politika Nemačke na Balkanu koja traje već duže od 200 godina. Praktično sve što su nam napravili, prvo potiče iz Austro-Ugarske, onda praktično Nemačka sve to pokupila. Vreme nam je da se probudimo. A Velika Britanija koja kaže da davno ima uticaj na ovim prostorima? To je tačno, ali kad pogledate, svaka svetska sila ima uticaja na svakom prostoru. Način na koji se velike sile sukobljavaju je negde neka sila dominantna, to je njihova, kako oni to zovu, sfera uticaja, u stvari njihova kolonija. A druge sile, kad su u sukobu, gledaju da cepaju tu silu po cevanicama tamo gde je njihova dominacija. Naprimer, po kapoti, pa ako gledamo, i Englezi i Nemci su Germani. Oni su Jesu, ali imaju sukobe među njima. Nisu Britanci nemaju interese na ovom prostoru, osim da cepaju Nemce po cevanicama. To je suština. Amerikanci nemaju kolonijalne interese ovde. Amerikanci, Britanci kolonizuju na drugim mestima na svetu. Da kažem, moj posao nije da ispravljam svetske krive drine, da postižem pravdu na svetu, nego da gledam kako da zaštitimo naše interese što bolje. Prema tome, kad pogledam interese velikih sila, ovde velika sila koja ima interese je Nemačka. Čak i Rusija je već gurnuta daleko ka istoku da ima mnogo manje interese od Nemačke. Evo, recimo, kad pogledate Siriju, šta je Putin radio i šta radi u Siriji? Pa Sirija i ceo taj prostor je zona interesa Amerike. Ona kolonizuje tamo. Bliski istok, da. Pa da, Bliski istok. Znači, Putin cepa Ameriku po cevanicama tamo gde je njihova sfera interesa, pa moraju da se bave tim, a ne bave se onim što Rusija radi na drugim mestima. Ne postoji ni jedna dobra kolonijalna sila. Da li Venecuela ulazi u taj proces? Znači, Venecuela je američka zona interesa. Pa mislim, da li isto po principu kao Siriji i Rusiji pokušavaju? Pa sve isto, Kuba, znači sve vam je isto, to je ceo svet. Velike sile sarađuju na nekim mestima, na drugim mestima se cepaju po cevanicama. Na nama je da prepoznamo ko šta radi.
I da onda se postavimo da zaštitimo naše interese. Tako i u ovom slučaju, tako i u svim drugim slučajima. Ono što se sad dešava je, pošto velike sile vole da imaju balans među sobom, da ni jedna ne iskuči da bude prejaka. Pa kad je Amerika bila prejaka, onda se Rusija naslanjala na Kinu da bi napravila protivtežu. Sada Kina postaće veća od Amerike, veća na tom putu. To je najveća pretnja za Rusiju, verovali ili ne. Prema tome sad vidimo već znake saradnje Rusije, Amerike i Velike Britanije, pošto im treba protivteža najveće sile, a to je Kina, koja se povezuje sa Nemačkom i sa Evropskom unijom, pošto je to deo celog globalističkog projekta. Možda je jedan deo o kome nisam rekao nešto, a on je centralni deo, to je pitanje novca. Ko kontroliše novac? Ljudi ne razmišljaju o tome otkud novac. Ko štampa novac? Kako novac uopšte dolazi u opticaj? A to vam je centralno pitanje. To je najvažnije pitanje ekonomije. Otkud novac? Evo da pokušam plastično to da objasnim. U toku jedne godine, recimo da je proizvedeno određeni broj roba i usluga, recimo su ovo sve robe i usluge, ne znam da se vidi u kadru, jel? Sve robe i usluge koje društvo proizvede u toku jedne godine. Jel? I sad imate određenu količinu novca koja služi za razmenu tih dobara i usluga. Znači imam ovoliko dobara i usluga, imam količinu novca koja služi za raspodelu. I sad zamislite iduće godine, pored ovih svih roba i usluga, proizvedemo malo više. Evo recimo ovaj telefon više. Sad imamo ovoliko roba i usluga. Kad bi količina novca ostala ista, a broj roba i usluga povećao, onda bi cena svakog od njih morala da padne. Što znači da ja moram da naštampam novca, ne da nemam od koga da pozajmim, govorim o celom čovečanstvu, moram da naštampam novca, taman toliko koliko sam napravio novih roba i usluga u toku ove godine, da bi ekonomija normalno funkcionisala. Znači, samo da naštampam. Ako naštampam previše, znači naštampam mnogo više novca nego što sam proizveo roba i usluga, šta dobijam? Inflaciju, deflaciju. To su vam 90-te, to mi je Milošević. Yes. Ako naštampam premalo, šta dobijem? Skupljanje, deflaciju. Ekonomija nema dovoljno novca da može da funkcioniše. Pa šta vam je monetarna politika? Pa treba naštampati tačno optimalno novca koliko mi treba da ekonomija nastavi da se razvija sa ovim novim proizvodima, a da ne proizvodim... A da se ne guši samo sebe. E sad, znači svaka zemlja treba svake godine da naštampa onoliko novca koliko joj raste ekonomija. Da li to rade zemlje? Evo recimo, da li Nemačka štampa novac? Šta mislite? Ne. Da li Belgija štampa novac? Belgijanci ne. Ne. Da li recimo Sjedinjene Američke Države štampaju novac? Oni štampaju. Ne. Kako ne štampaju? Sad ću vam objasniti. Da li Srbija štampa novac? Pa što juče pričao s gospodinom Branko Dragašivom, kaže da su oni toliko naštampali Amerikanci, pa ja ću malo da je taj balon već... Ja ću malo razjasniti. Aha. To. Da li Srbija štampa novac? Da li Hrvatska štampa? Da li bilo koja zemlja na Balkanu štampa novac? Da li bilo koja zemlja u zapadnom svetu štampa novac? Odgovor je ne. Nijedna? Ne. A pazite sad, dug Amerike je 100% bruto društvenog proizvoda. Dobro. To vam je 22 triliona sad i više dolara. To je dug američke države, američkih građana. Jasno. Dug Belgije je 100% bruto društvenog proizvoda. Dug Nemačke 65%. Dug Britanije 85%. Francuske 90%. Italije 100 i ne znam koliko posto. Japana 200%. Srbije recimo ispod 60%. Kome su dužne suverene zemlje sveta koje imaju mogućnost, ako imaju mogućnost da štampaju novac? Ko ima toliki keš? Kad saberem dugove svih suverenih zemalja sveta, zapada, dobijete cifru od nekih 70 trilijona dolara, 70 hiljada milijardi dolara. Ko ima toliki keš da pozajmi suverenim zemljama sveta? Odgovor je tamo gde se štampa novac. MMF. A to su tri mesta. MMF je samo podružnica. Tri mesta štampaju novac. Američki Fed, Evropska centralna banka i Banka Japana. Znači, ne štampa Amerika svoj novac, jer bi trebalo samo da naštampa, kako je raste društveni proizvod, štampa novac. Nego šta se dešava? Bankarski sistem, privatni u Americi, je kroz kontrolu Feda, ima mogućnost štampanja novca. Oni štampaju novac i pozajmljuju ga suverenoj zemlji sveta. Ovo je potpuno ludilo. Znači, Amerika kao suverena zemlja može da štampa novac, ali to ne radi. Nego pozajmi
novac od privatnih banaka koji su dobile da štampaju taj novac. I plaća im kamatu svake godine. Ovo mi je od 1913. godine. Tada je uspostavljen ovaj ludački sistem koji radi u celom svetu. Znači, onaj ko štampa novac su ova tri mesta. Niko drugi ne štampa novac. Sve suverene zemlje sveta su dužnici. Pad globalizma znači rušenje ovog sistema. Prvi korak je Trump napravio za vreme ove krize. U stvari, i on koristi koronu da bi uradio neke stvari koje su mu potrebne. Između ostalog, jedna od tih je ta gde je utegao ih je i zabranio im je da štampaju novac, nego je napravio promenu tako da ima neku kontrolu nad tim. Ključni događaj u borbi suverenizma i globalizma su izbori u Americi u novembru. Znači, a istina, izvinite, da je Trump preuzeo Fed? Nije u potpunosti, ali je napravio prve korake i mislim da će se u potpunosti preuzimanje desiti nakon novembarskih izbora. I hapšenja, ona što se priču, pominju se da je uhapšeno baš mnogo ljudi, čak i da su u kućnom pritvorima neke poznate ličnosti, čak i Obama, Biden, priča za Papu, za Soroša, za ne znam... Ja ne bih o tome, pošto Trump nema toliku snagu. U Americi vlada i dalje duboka država. On je još uvek negde na polovini, sigurno će mu trebati drugi mandat da nešto uradi. Ja nemam poverenja ni u koga, tako da valja posmatrati, ali sve ono što radi do sada ide u nekom pravom pravcu. Srbija treba samo da pronađe svoje mesto među suverenistima, da se odbrani od ovog ludačkog globalizma, a to treba prvo da znači ne Evropskoj uniji. Evropska unija je jedno zlo od projekta. U stvari je na Balkanu Evropska unija je paravan za nemačku kolonijalnu politiku, od toga treba u potpunosti da se odvojimo. Da vam kažem, ja ovo nisam znao. Ja sam mislio pre tamo negde 2016. godine da mi možemo sami da uredimo zemlju, da u stvari ovo ludilo u kome živimo je posledica nas, odnosno da smo mi ti koji smo to napravili. Tek kad smo ušli u parlament od 2016. godine, kad smo došli u kontakt sa svim tim ljudima, postalo nam je kristalno jasno da se ovde ništa ne odlučuje. Da se sve odlučuje van u Briselu i Nemačku. Tako je. I da imaju savršen sistem kontrole i izbora, i medija, i svega, i da samo oni političari koji rade to što traže od njih, mogu u stvari da dođu na vlast. To je situacija sa svim zemljama Balkana, nema razlike ni u jednoj od njih, ima samo razlike između pojedinačnih ludaka koji ih vode, pa svaki ima neko svoje ludilo kojim to sprovodi. Nama treba da ustanemo i da odbranimo suverenizam, da se odbranimo od toga da budemo kolonija i da preuzmemo konačno sudbinu u svoje ruke. Nama treba treći srpski ustanak. To je sve tačno. Vidimo da je i narod polako gubi živce i da svako veče su ti protesti sve veći i veći. Mislim da idemo polako ka tome što vi pričate, da će narod više neće trpeti, da su svesni svi da su prevareni, da su zatvoreni na pravdi Boga i da ovo je jedna velika prevara. Kako možete prokomentarišati uopšte ovu situaciju što se dešava svako veče i gde nas to vodi? I mislim, videli ste da vladajuća stranka masovno krši policijski čas, da oni organizuju. Sinoć su u odborima svim po Zemunu, u Novom Beogradu organizovali neke bakljade, čuda. To su gomile ljudi, dolazile bez maski, bez ikakve opreme. Kako vi to vidite? Pa mi imamo potpun raspad države. To je bez ikakve dileme tako. Valja nam objasniti građanima u stvari šta se dešava. Ono što pokušavaju sad da urade je da kanališu to nezadovoljstvo, delom da ga spreče, a delom da ga kanališu ka poželjnoj opoziciji, odnosno da u fokus stave ličnosti koje su već bile na vlasti i koji će u stvari nastaviti istu politiku. Kažem, nema nikakve suštinske razlike u politici između bivše vlasti i sadašnje vlasti. Meni je žao što je to tako, ali to je zaista tako. Postoji razlika u načinu na koji govore. Pre je bilo manje vređanja inteligencije građana, bilo je manje bahatosti, bilo je malo više u rukavicama, ali suštinski nam se dešavala ista stvar, a to je pretvaranje Srbije u koloniju jeftine radne snage. Tako da sve ovo vidim i ovo što radi vlast u stvari je usmeravanje protesta, odnosno nezadovoljstva građana ka poželjnoj opoziciji koju takođe forsiraju iz Nemačke. I mislim, kruna toga treba da bude valjda Boris Tadić na predsjedničkim izborima sledećim. DB to neće dozvoliti, nećemo da učestvujemo u toj farsi. Mi, nakon ovoga sa Ustavom, postalo nam je kristalno jasno da opozicije u Srbiji nema,
da ovo što sebe izdaje za opoziciju, da ako im Ustav nije crvena linija, ako nisu zbog Ustava stali da zaštite građane, ja ne znam kada misle da zaštite građane, tako da DB sa njima neće sarađivati. Ono što nam je takođe bitno, s druge strane, nama trebaju trezveni ljudi, odgovorni ljudi. Ne možemo samo praviti histeriju, izbacivati raznorazne teorije, biti neozbiljni. Ljudi traže ozbiljnost, traže umerenost, traže racionalna objašnjenja, ne samo dizanje frke i panike. Znači, traže državotvorne političke opcije. Tako da, ako ćemo sačuvati Srbiju, moramo se držati ozbiljnih tema i ozbiljno razgovarati sa dokazima onome što treba u Srbiji da se desi, a ne samo podizati nezadovoljstvo na ovaj ili onaj način. Ima mnogo izjava koje pale ljude, onda se pokažu posle kao netačne. Valja nam se držati činjenica. A šta mislite, dokle će narod to da trpi? Da li očekujete posle završetka ovog vanrednog stanja da ljudi stvarno izađu na ulice i da... Da vam kažem, ljudi i dalje veruju medijima. I ljudi se oblikuju preko medija. Tako da nam valja naći neko rešenje za taj centralni problem. Ljudi još uvek veruju RTS-u, ljudi veruju svim tim stvarima i jako je teško to promeniti. 90. godina je to promenjeno tako što su globalisti imali interes da skinu Miloševića, pa su napravili celu političku scenu, dali pare i isfinansirali taj... Ovaj put moramo sami. Jer ako budemo radili isto onako kako je rađeno ranije, dobit ćemo isti rezultat. Znači, moramo potpuno drugačije da napravimo promenu, to mora da dođe od, sticanja svesti ljudi. Moramo da shvatimo da smo kolonizovani, moramo da shvatimo šta se dešava u svetu i praktično ono što pokušavam da uradim je upravo to. Da probudim ljude na te činjenice, da počnu da misle svojom glavom, ne da veruju meni. I evo, ispričat ću vam jednu anegdotu, to je razgovor sa glasačem SNS-a. Mm-hmm. Ispričao sam je više puta, ali je jako važna. U Surčinu smo izneli štand, to je bilo pre ove krize, jedan štand na kojem sam došao da razgovaram sa Surčincima. To radimo često. S druge strane ulice, pre nego što smo mi stigli, je izašlo 6 štandova SNS-a sa 60 ljudi, sa zastavama, fanfarama, sa materijalom. Izašla je praktično kompletna opštinska uprava, svi odbornici i došli su tamo da praktično neutrališu ovaj naš jedan... Kontramiting, što se kaže. Tako, da. I sad, ja tamo stojim, prilazi žena jedna, 70 godina, recimo, i prišla našem štandu i kaže... Šta hoćete vi protiv jadnog Vučića koji se bori za Srbiju? Hoćete Đilasa lopova da dovedete? Ja rekao, majka, nemam ja nikakve veze sa Đilasom. Đilas će odgovarati za ono što je Đilas radio. Nego, ajde da, ne da žena, hoćete Đilasa, sram vas bilo, jadnog Vučića koji se bori. Ja rekao, majka, pustite Đilasa. Nego, kakva vam je ova vlast vaša opštinska? Kaže ona, au, lopovi. Rekao, molim? Ona se okrene, eno onaj tamo je, ne znam, ukrao ovo, ona je zaposlio ovoga, ovaj uradio ovoga. Sve znaju. Pa ja rekao, majka, kako, Vučić dobar, a ovi njegovi... Ali fobija od Đilasa jača. Pa fobija dolazi iz medija. Da, jasno, jasno. SNS to promoviše i ovi protesti jasno. Sad, i ovo što rade, noću je u stvari promocija. Pa skandiralo se Đilas, kakve Đilas ima veze sa... Pa ima veze zato što je to taj dualizam, bivša sadašnja vlast. Jasno, kaže, ovo je bunt, ovo lupanje, više bunt naroda nego... Jeste, i sad ja kažem, pa majka, kako Vučić ih je postavio? Kaže, na šta će on jadan? Sve su lopovi. I ovi su njegovi su lopovi. On se trudi. On radi danonoćno. Ako mislite da ove njegove izjave gde se prenemaže nemaju efekta, imaju efekta. Dolazi do ljudi. On se bori. On se, ali ne može, postiže toliko koliko može. Ali samo da se ne vrati Đilas. Sada ja kažem, pa majka, on nikad nije ni bio na vlasti. Bio je u Beogradu, tamo je radio što nije trebao, ali da stavimo to sa strane. Sada ja pokušam da me objasnim, ali pogledajte Kradu u Krušiku, pa pogledajte ovo sve što se dešavalo, sad gdje pričam o recimo, Savamala, urušavanje države. A žena kaže, pa šta će on jadan? Ovi njegovi lopovi kradu i tamo, on kad dođe, on to sredi, ali ne može sve. Znači, Don Kihot, Vučić ispo. I negde nakon nekih 5 minuta razgovora, gde ne dopire do žene uopšte, ja joj kažem, majka, Vučić je nemački čovek na Balkanu i sprovodi nemačku politiku, pretvara nas u koloniju jeftine radne snage i kažemo 3-4 rečenice oko toga. Stade žena,
i kaže, to nije istina. Ali ne, to nije istina, nego onako malo ozbiljno, malo, rekao, majka, ja bih voleo da nije istina. Ali to je ono što nam se dešava. Iseljavaju se naši ljudi i ovdje će naseljavati migrante. Milion migranata u narednih 20 godina, mi nestajemo kao država. Srbija nestaje. Kaže žena, lažeš! Ali to je sad izašlo iz bića njenog, znači duša joj progovorila. Ja rekao, majka, ja bih voleo da lažem. Jer mnogo bolje za sve nas bi bilo da ja ili lažem ili da pričam nešto bez veze, nego da ovo bude istina. Nego rekao, majka, gledajte sami, procenite malo šta se dešava, procenite na osnovu toga da li ja lažem ili se ovo zaista dešava. Žena ode zbunjena, ništa više Đilas, ništa šta hoćete, stala je na jedno 10-15 metara od štanda i nakon toga, ja pričam sa drugim ljudima, vratila se žena, uzela mi ruku, s obe ruke. I kaže, sinko, ako je to tako, mi smo propali. Ono što hoću da vam kažem je, teme koje se pokreću preko glavnih medija nisu teme koje ugrožavaju Vučića. Teme koje pokreće N1, Danas, Blici, Bulumenta medija, sva ova naša kvazi elita, nevladine organizacije koje su proizvele tu elitu, to nisu teme na kojima možete srušiti Vučića. Glavne teme su Nemačka smo kolonija jeftine radne snage, Srbija nestaje, Kosovo i Metohije će prodati i naseljava preko milion migranata u Srbiji. To su teme. I to je ono što moramo da dovedemo do svesti ljudi, na osnovu toga će oni u stvari izvući zaključke koje treba da izvuku. O tome niko ne govori. I to je u stvari to buđenje koje mora da nam se desi. Svi kanali trebaju da učestvuju u tome, da praktično govorimo o činjenicama onome što se dešava. I kad govorimo o migrantima, nisu nama migranti krivi. Svaki čovek hoće da dođe do nekog boljeg života i niko nije pošao da dođe u Srbiju. Ali moramo da znamo da su oni žrtve, da njih koriste. Razrušili su im zemlje njihove. Izgleda su ih i deo njih, ako ne i veliki deo, platili za ove migracije. Baš tako, ali mi sumnjivo malo da su svi u najboljim godinama ratno sposobni, većina muškarci. Ali pazite, nisu oni smislili da kolonizuju Evropu. Naravno. Neko ih je poterao. Oni su instrumentalizovani. Pa moramo da shvatimo da su oni žrtve, pa ne vredi mi da pljujem migrante. Oni su ljudi koji traže svoju sreću, ja to razumem. Problem je onih koji upravljaju sa svim tim i koji su kreirali celu krizu zarad svojih interesa. I protiv toga treba da se borimo. Znači, mi ako se ne probudimo kao nacija, kao narod, mi ćemo nestati. Ja govorim o celom Balkanu, nije samo Srbija u pitanju. Mi ćemo svi kolektivno nestati. Srbija nestaje pred našim očima, čovek po čovek, porodica po porodica. Ako se ne probudimo i ako ne ustanemo, mi ćemo nestati. Zato nam i treba treći srpski ustanak. Jasno. Koliko sam razumeo, znači, nemačke medije imaju monopol na... Nemačka ima monopol na srpske medije, sve ovde kontroliše. Generalno, mas medije uopšte... Pa, to vam je veza vlasti... Kompletne mainstream medije. To vam je veza vlasti i kolonizatora. Znači, kvisliška vlast sarađuje sa kolonizatorom. To vam je kao, kad imate, recimo, u robovlasničkom društvu, ja često kažu kao, nije kriv kolonizator. Kako mislite? Mislite, nije kriv robovlasnik, nego je kriv rob što je dozvolio da ga neko porobi. Jel to hoće neko da kaže? Pa naravno da je kriv kolonizator. Kolonizator je uradio sve da vam razruši narod, da vam pronađe kvislinge među vama i da vam postavi takvu vlast. Ja ću kažem, kad ljudi uperuju prstom i kažu to su Amerikanci i zapadni mediji, znači ne, to su u stvari nemački. Globalistički mediji u okviru čega Nemačka vodi svoju politiku. Znači, odatle potiče kompletna kontrola i možete da pratite malo sve te medije. Evo recimo, nijedan medij ne napada Trumpa više u Srbiji od N1. Jer to ima logike. Nema, normalno. Ako je američki normalno. Pa nije američki, drugi interesi su tu. Ne znam da li znate, 20% sudija u Evropskom sudu za ljudska prava su prošli, imaju neke veze sa Soroševim nevladinim organizacijama. I taj termin nevladina organizacija. Nevladina znači nisu finansirani od strane moje vlade, nego su finansirani od strane vlada drugih zemalja. Pa kako si onda nevladina organizacija? E, te nevladine organizacije, imali smo, sazivali su i Đilasa i Vučića na razgovore o izborima. Kakve veze ima Soroševa nevladina organizacija sa mojim izborima? Mislim, to je potpuno ludilo. Mi smo kolonija, okupirana zemlja. I Gandhi ima jednu izreku koja kaže, vaš najveći neprijatelj nije kolonizator i okupator.
Vaš najveći neprijatelj je vaš sunarodnik koga plaća okupator. Jasno. Što se tiče trećeg srpskog ustanka, da li je moguće da narod sam to povede? Mislim da je treba vođa. Ja kad čitam ako komentare, izjave ljudi, svi kažu pa nek treba neko da nas povede, da stane. Da vam kažem... Da li će se naći takav čovjek? To bez medija ne može. Aha. Znači, moraju mediji da pomognu tome, mora da bude neka podrška. Ako znamo da to ne mogu da neće da urade tradicionalni zvanični mediji, onda znači da moraju neki drugi mediji. I sreća, dođoše neke društvene mreže i tu se pojavili neki kanali i tako da se otvara mogućnost za to. Međutim, bez toga ne može. Samo od sebe. Zato što kogod da vam se pojavi, toliko će ga ispljuvati da će ljudi kazati, ja misli ovaj čovek je super, ali vidi ovaj blato i onda neću ja s tim ništa da radim. I eto, to vam se tako potpuna završi. Diskreditacija. Recimo, za mene će pričati stečajni upravnik, ne znam, ukrao ovo ono, nikad u životu ništa nisam ukrao. Kao stečajni upravnik sam jurio lopove, radio sam sa Vericom Barađ. Ali to ljudima nije dovoljno, pošto niko se ne udubljuje. Ja se nadam da se sećate Verice Barađ. Ona je heroina srpske političke scene. Ono što ne znate, recimo, na osnovu mog izveštaja je uhapšen Mišković. Vučić nije imao nikakve veze sa tim. Ja sam radio za policiju i tužilaštvo. Sa tog mesta stečajnog upravnika bio sam i savjetnik za stečajeve i privatizacije i sve te stvari, pa smo procesuirali lopove. A onda posle toga je Vučić iskoristio to, pa je za pare preko optužnice pustio Miškovića iz pritvora. To on tako kod nas radi. Nikad niko ne odgovara. Znači, 30 godina pljačke, milijarde evra, niko kriv. Znači, niko nije osuđen za pljačke Srbije koje su milijarde evra. Ne znam da li znate, godišnje iz Srbije se izvlače 4 milijarde evra. Svake godine, ovo je izveštaj međunarodne organizacije koja prati to, zove se Global Financial Integrity. Znači, oni prate 4 milijarde svake godine. Znači, za 10 godina se izvuče 40 milijardi evra. To vam je ekonomija Srbije. To je bruto društveni proizvod. I neko mi kaže nema para. Pa nemojte, šalite s nama. Novca ima, samo se on troši na stvari na koje ne treba se troši. Mi možemo, Srbija je bogata zemlja, mi možemo sa novcem koji imamo da napravimo zemlju koja će biti dobra za naše građane. Ali ne može i to i da svi ovi nazovi strani investitori, sva ova bulumenta, cela partokratija, svi ovi paraziti koji ne žive na leđima, ne može i jedno i drugo. Borazerska ekonomija, monopoli. Znači, ili jedno, ili drugo. Samo nemate kanal preko koga možete ovo da kažete građanima Srbije. Ja kad bih imao jedan takvu priliku na RTS-u, to bi bio kraj. Koji je vaš plan za izbore? Mi mislimo i dalje da je bojkot najbolja opcija. Zato što izbori su namešteni, birački spiskovi su namešteni, bit će velike manipulacije, nikakve kontrole na tim nemamo, nemamo mogućnost kontrole izbora, nema nikakve slobode na RTS-u, na ovim medijima sa nacionalnom frekvencijom, ne postoji minimum uslova da učestvujete na izborima. To vam je kao boks meč u kome vam vežu i ruke i noge i onda vas pite, hoćete da učestvujete. Budete vreća za udaranje. Pa budete vreća za udaranje. Međutim, da bi bojkot imao smisla, mora da bojkotuje cijela opozicija. Jer onda vam je samo akt žrtve, to vam je kao samoubistvo jednog političkog aktera. Samoubistvo nećemo raditi. Nadamo se da će ostala opozicija istrajati na bojkotu, ali to zaista nije do nas. Evo, prva stvar koju sam video je pre jedno 7 do 10 dana. Mediji to nisu preneli. Imate Sergeja Trifunovića koji je izašao sa pričom kako izlaze na izbore, kako je našao pare da osnuje stranku. I da ne pričam dalje. Inače, to ti putevi novca, ko je gde našao, kakve pare, to je verovatno prva stvar na koju treba da gledamo. I uvek vam je pitanje, kad bilo koga gledate negde, kam gi pare? Odnosno, odakle novac? I zato, recimo, napadaju nas u vezi para, mada kod nas je sve potpuno transparentno, naš novac dolazi većina iz budžeta, zato što smo parlamentarna stranka, a mali deo dolazi od članarina, nemamo ni donacije. Nikome ništa nismo dužni, osim građanima Republike Srbije. I ne interesuje nas ni istok, ni zapad, ni Rusija, ni Amerika. Mi moramo da se snađemo u tom svetu. Jedina politika je Srbija. Jasno. Još jedno samo jedno pitanje za kraj. Kako mogli da prokomentarišete uopšte ovaj stav ove vrhuške suverenističke u svetu, to je gospodin Xi, Putin i Trump, koji su, onako što se kaže, jednoglasno stali na stranu ove zavere, takozvane, i svi su zatvorili svoj narod i učestvuju u tome.
Šta se krije za toga? Kako bi to mogli protumačiti? Ja mislim da je Kina se razotkrila da je deo globalističke priče. Ja mislim da svaki državnik u svetu koristi ovu krizu koliko može za svoje sopstvene interese i da samo kroz tu prizmu treba gledati i ono što radi Putin i ono što radi Trump. Ono što mi je bitno je ono što stoji ispod toga, a to je pitanje finansijske politike, pitanje ratova u svetu, pitanje kolonijalizma, pitanje globalnog finansijskog sistema. On je taj koji poraubljuje svaku zemlju. Ja sam objasnio ona tehniku kreiranja novca. Recimo, Srbija svake godine, znate kako dobijamo dinare u sistemu? Tako što se Srbija, njeni građani, firme ili država zaduži u inostranstvu, evri i dolari dođu u zemlju, Narodna banka kao menjačnica samo to konvertuje u dinare. Što znači, tako nam raste novčana masa kroz dug. Ne tako što mi kao suverena zemlja štampamo novac za rast naše ekonomije, nego tako što uzimamo kredite iz inostranstva. To znači da svaki rast ekonomije Srbije se pretvara u dug. Mi bukvalno postajemo kolonija jeftine radne snage. Hvala vam, gospodine Radulović. Ovo je bilo... Hvala vam. Jako interesantno. Do nekog sljedećeg viđenja. Prijatno i svako dobro. Također i pozdrav svim vašim gledalcima. Hvala.